mai poate să ne vedem să ne vedem. Hai de la un lucru. Ba, așa, până ei poate să ne vedem. Bine, ce pot la operă. Već mi je problem kad je tamo napad nego vamo. Nešto mora... Pa ne, on je ovaj, angažovan zbog poznanstva ovaj, sa šefom, zbog Sandre, preko Sandre je bio. Ono, nadero je, slušaj. Inače, da Sandre nije zapoznana, ko zna? Znaš kada bi bilo, o? Tam moraš da trčiš tamo da ti ne pobegne. Prošli put je dečko krenuo, polako on, još jedno pet projeva prošlo i neko drugi dobio koji je bio tamo. U zavisnosti koliko prodata karata, 30%. Pa nije niko može, prvi put je Kivcova ćerka dobila 6.000, drugi put je Lazar dobio neki valjda 7-8.000, 9, koliko već ne znam. Tamara diktira. Za koliko treba sve, da. Treba da sve, ne znam zašto Milo nije smanjen. Prvo kao... Znači bi na lopu došao na glavi. Po hotel pa kasnije kod Slava. Ko to sam lepo je? Ne, tamo, ona će da govori, a on je ovaj glavni... Kaži kraj. Slikat ćemo, poslati. Da, Damire, da krećemo. Vreme nema, ok. Uleta me.
Dobro,
Nešto mom. Ovo, nema kao. Ovo, ovo.
Thank you.
Thank you.
Brže mu daj!
Ne znam više. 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 Ne znam više.
Thank you.
Ne smiješ igrati.
Protiv nas je bilo, ja sam rekao prvi da je penal 100%. Kad usporiš, da, usporiš to puno vidiš da je ovaj smak u globu, znaš krenuo sam na pane. Ne govore o pravo. Ja, kako su ovi svi vikali, pazi, da je prvi koži. I ovo da nam uradim. Varsa, dubinja, svešno. Ja,
Broj 39.
67. Broj 43. Broj 16. Opa, opa, opa. 16. Broj 9. Broj 82. Broj 8. Broj 24. Broj 78. Broj 74. Broj 15. Broj 2. Broj 36. Broj 37. Broj 40. Broj 68. Broj 70. Broj 84. Broj 1. Broj 11. Broj 6.
Broj 28. Broj 4. Broj 13. Broj 52. Broj 20. Broj 64. Broj 86. Broj 73. 73. Broj 17. Dvadeset sedam. Nema izbora i teru koji postoji. Broj 50. Broj 10. Trideset. Bili smo testirali laptop i pokazao. 59. Posle daš kao OBS, ne oznaj ga ni malo, a ovaj... Broj 12. Ali kaže, jedno od bitnih podešavanja je jako... Vjerujem da je tapsa, njegove majke. Broj 3. Ja uđem.6, ima 7, ima 8, ima 12, ima 13, ima 16, ima 18, ima 22, ima 32, ima 37, 39, ima 67, ima 58, ima 61, ima 67, 68, 69, ima 78, ima 84, ima 86, ima. Čestitamo! Ovo je ništa. Lagano. Ma nije, mislim.
Ajmo, Pero, ajmo, će bilo! Ej! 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 Ej!
video, jedi, ja želim ti mater, pa da bi video. Popustio nisi, majstore. Što njih nisi vratio? Jeli bre? Sad gole bre! Što njih nisi vratio prvo pol vreme? Sada ovaj... Ne, više da se... Opa! Fere bas! Vojko već opet! Hayır, hayır!
strane svi, ajde! Joker.
bravo, bravo, Boki! Ajde, crveni, igraj, bre, mirno! Gazi meme, gazi meme! Ajde! Evo druga strana! Ajde! Čini! Buzga, po mene traži moj auto, tebe Buzga, Buzga, po mene traži moj auto, tebe mogu. Ej, ti pogreši. Ovako poštar, imaš kartu! Ajde, mali! Niko ne igra, ne igra, ne igra! Ne Ajde, ajde! Ovo je on!
Tako je. Thank you.
Sam se ono sedi. Pa su setali celo vreme. Da se napiju u vode i do kraja ništa niko ne potrče. Sam zvuči ga i do sada. Njega zbile da je da otka. Jebote ke, jebote se. A, to, to. Pitka, ti mače. Niko ne može pasi na to. Da. Ovi nasta su bih spomenuti. Kad je Kira, Kira. Utravili ste dobro. Prva liga, isto kolo. Isto. Gledao sam. Isto. Možda čak ovdje i više ima. Negdje neke veće. Možda ima 500 gleda. To sam i... Ima. Ima, ima. Ima. Sigurno. Gdje igra na U Rumi. U Rumi.
A koje to linije, pravo? Mladu kopci igra sad. Tomka. A da. Ovo je ovo lepo. Ovo je ljubavno. Pa imaš je. Sjepo mu nogu. Žiže mu sjepo nogu. Može, da, baš je sjepo. Dalje od Golmana u kuću. Linu! Divna je Ajde, izađi, bre, izmena, taj. Yeah.
Brži brek, puči brek! Ajde se, uzmim se! Tako je! Ajde! Ovo nema veze, samo ja. Smo bolja, to mogu i ja. Ajde, ajde, prevrni ga levo, ajde. Ajde, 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 zađite, Beli, zađite! Ajde, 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 nemoj nazad, mali. Ljudi, moramo da damo. Ajde! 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 Bravo, Jonka! Bravo, momci, bravo! Bravo, Bosko! Nisi mogao. Ajde, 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 aj
Dobro je Darko, dobro je Darko. No, sì, sì, da lì. Briga, gigante.
Pozdrav se ono. Pa podsjetio me na žuču. Ovo da radimo, da. Tako je ovo isto. Dobro je stari. Da, sve sve i pokrine imaju. Da bi dobro. Da znači, no, ajde kući. Ajde, daj. Zašto ruke uroše? Evo, opice. Bravo, ajde sad. Ajde. Ofsaj. Vrati, vrati! Ajde. Ajde. Daj ga. Lepo bi bio, lepo bi bio. Bravo, Žukas! Bravo! Boba! Vidi ovo! Boba, levo! Daj, levo! Daj, levo! A počemo uvići, a moram skupiti ljudi da li se gleda uvići. Dobro je pao, preseći kod. Kaka pao. O ne, valjda je dečko znao. Daj mi. Nema kartu. Veđa! Ajde, ajde.
Ne, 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 ne